Dobar dan. Mi smo u sred ovako priče jedne lepe. Meni došli najdraži prijatelji, a to tako moram da kažem, ovako neoficijalno, a oficijalno Snežana Predavić, većnik opštine Rakovice, još uvijek, ili tako? Još uvijek. I u drugom mandatu. I u drugom mandatu. Drugom. Drugom. Zadržana je za? Za kulturu i turizam, kao i ranije. Ma karnevali, događaj i doživ. Rakovica je nekako se tako zalaufala, tako se zatutnjala, da je to prosto neverovatno i ja mislim da su u minulom periodu naši dragi gledalci, a gledamo se globalno, gde god da ste imali priliku da se uverite kako je to krenulo i odakle i čega krenulo, zahvaljujući pre svega ovde prisutnom gospodinu Vladanu Kociću, za koga ja nemam reči hvale i neko će me, evo malo sam se, što kažu, patriotski uzbudio, a jesam lokal patriota i to nikada nisam krio. I kad god je imalo, a često je bilo prilike da se nešto priča o Rakovici, uvek smo o tome pričali i kao primer, za primjer drugima to nekako prezentovali baš najširem auditoriju. Kako ste mi, sada sam čuo, samo čujem još gospodina Kocića, novog starog predsjednika opštine Rakovice. Hvala na pitanju, dobro. To je to. Neću da kažem. A ono što ga krasi, i to je ono što je najveća vrlina ovog čoveka, ja to moram da kažem, u ime svih nas je tako skromnost, bravo. Skromnost i ono što ne valja za njega nikako, mnogo je dobar čovjek. Ja sam to nego. Pa sad ću da se stidim. Ako, evo 5 minuta za to. Pa dobro. Došli je sada naravno do reizbora i ja to čestitam od srca u ime svih Rakovčana pre svega, ali to moramo da posmatramo daleko šire. Nije to samo Rakovica u pitanju. Kad pričamo o nekim manifestacijama koje se događaju, onda je tu i Beograd u pitanju, pa boga mi i Srbija, pa boga mi i regija u pitanju. Ajde sa tima. Jeste, pa evo recimo imamo dosta manifestacija gde čak imamo i goste iz inostranstva, učesnike iz inostranstva, ali evo recimo sada u sklopu Rakovičkog leta, koje počinjemo sutra 2.8. znači trkom Patrijarha Pavla, to je veliki sportski događaj. Znači imamo preko 750 maratonaca već prijavljeno iz regiona, iz Srbije, iz svih krajeva naših sugrađana sa Rakovice. Znači, tako da sve naše, uglavnom naše manifestacije se šire. Prošle godine smo imali malo manje, sada više, znači uvijek su sve bolje i bolje. Mi izgleda dobro odradimo to, organizujemo dobro, pa se ljudi vraćaju, žele ponovo da dođu u Rakovicu. Nekako me neka seta uhvatila, to je prošle godine bilo malo drugačije, malo smo drugačije. Prošle godine je bilo prvi put. Jeste. I uspelo je. I uspelo je 100%. Jedino, jedan čovjek bio iznevira, neki taksista, se ne mogu zaboraviti, trubi tamo nešto, čeka, rekao, čalo, polako, prijatelj, i uvek imaš takih kočinčara. Ne, pa dobro, činjenica je da će građani imati problem, jer se ulice zatvaraju, ali je osmišljeno da se sukcesivno zatvaraju i otvaraju, tako da se trudimo da što manje problema izazovemo, a manifestacija je takva, znači, polumaraton je 21 km i 100 metara. U našoj maloj, ali lepoj Rakovici, to je velika dužina. Baš i nije mala. Pa nije mala. Da je van Beograda, bila bi grad. Mi ćemo iskoristiti današnju priliku da malo pričamo o planovima, tako je, nešto se događa u Rakovici. Da smo se potrudili da maksimalno obavestimo građane. Znači, plakatirali smo na sajtu opštine, na Facebook stranici, znači, obaveštenja smo istakli da ljudi unapred znaju da ne kreću tim ulicama i ostalo, raspored zatvaranja ulica. Trudili smo se, znači, da što više građane usmerimo na neke druge pravce, da se ne bi ljutili tako kao taj taksista i ostalo. Pa dobro, Niko, možda je važno istaći da prijavljivanje za trku nije završeno. Još može. Još uvek važi i sutra će do pred početak trke ćemo primati prijave na pultu ispred gradske opštine Rakovica, na parkingu ispred opštine Rakovica biće pult za prijavljivanje. Tako da mi očekujemo preko 800 takmičara ove godine, jer i prošle godine dosta se takmičara prijavilo, odnosno učesnika, da kažemo, jer nije to. To je više rekreacija, a manje takmičenje i više podsjećanje našeg patrijarha. Da, pa tamo tako da je, to je cilj trke i onda i najveći deo trase ide bulevarom Patrijarha Pavla, yes. A cilj je, kao što je start ispred gradske opštine Rakovice, tako je cilj kod manastira. Tačno tako, ja moram da pozovem i naše prijatelje. Izvinjam se, prehlađen sam malo. Pa dobro, ali ipak je došao.
Dakle, prošle godine u ovo vreme nekako kad smo najavljivali, bilo je 4. jula, ako se ne vratim, prošle godine. Da, pa prva subota u julu. U julu. E sad, ja sam tada rekao i pozvao sam naše drage kolege iz BN televizije, odnosno iz Republike Srpske, i pozvao to ako... Imali smo dosta takmičara. Yes. Oni su u jednom trenutku se sjatili oko mene za vreme snimanja dole trke, došli su cijela ekipa, njih 20-ak je došla. Tako je tako. Divno se proveli i svaka vam čast. I eto, i uveličali nam trku. Evo, poziv važi sad. Na kafu. Naši dragi gosti. Na kafu. Dakle, na sok, na kafu. Šta ste obezbedili za učesnike? Odnosno, najviše vodu. Najviše vodu. Najviše vodu. Pa to je najvažnije. Ima veliki broj flašica vode i cisterne su raspoređene na punktovima gde mogu i gledaoci i takmičari da se osveže, jer vrućine su velike i jako je važno to. Voda je najvažnija. Voda je najvažnija, a najvažnije je da sada na neki način vidimo, hoćete li da se prvo podsjetimo kako to izgledalo prošle godine? Ajmo, pa ćemo posle da vidite kako, jedna divna animacija koju imam, koju ćete vidjeti, koja će nam pokazati kako će, i to je dobro za vas iz Rakovice, da vidite kuda ćete sve to ići, da biste se organizovali konačno tog dana. Ajmo da pogledamo taj broj 1, trka Patrijarha Pavla, polumaraton 2015. godine. Ovo je tim je bio tada... Prva trka. Tako je. Prva trka, da vidimo kako je to izgledalo. Šta kaže režija, je li može to da krene? To je broj 1, trka Patrijarha Pavla. Trka Patrijarha Pavla. Broj 1, ajmo još jedan puta, mi ćemo da gledamo to malo. Što nema, nema, jel? Nema još. Ili nema ništa, ili crklo nešto, ili kako? Ajde da dobijemo neko obaveštenje. Još nije to stiglo. Ja zato predlažem da sad nastavimo tu priču. Aha, nešto još nije dobro, ali dobro, događa se, živi je program, nemojte da se ništa sekirate, bit će to sve po planu i po redu kako smo se i dogovorili. Došlo je do novog, tako, došlo je do reizbora, ja moram sad malo da krenemo tim pričama i dobio sam zadatak. Ja ono da završimo, ba ja moram. Slobodno. Ja živim na Miljakovcu 3, to je deo Rakovice. Tako je. Kao Rakovčanin ili Rakovičanin. Sve jedno šta god da je i kako god da se kaže, ja ovdje imam pitanje koje je postavljeno sad ovako javno, a vi ćete se javiti, iskoristite šansu u 16-tercu, a nemojte kao i naši futbaleri... Da promašite loptu, jel? Kad dođu u 16-tercu, onda se zaglavaju, samo sudati zaglavaju, ne znam šta da radi. Vi tu lepo uradite, zovite, pitajte, ne moramo samo da pričamo o trci Patrijarha Pavla, tu je gospodin Vladan Kocić, predsjednik opštine, tako je, pa ću malo da... Evo ja prvi. Izvolite. Kanalizacija Miljakovac 3 i Sunčani breg. Miljakovac 3 i Sunčani breg, znači to su dva odvojena sistema kanalizacijona, pošto je deo padine prema manastiru, a deo padine je prema Jelezovačkom, da kažemo, odnosno prema Voždovačkoj strani. Za obe kanalizacije imamo urađene projekte, s tim što ove godine bi trebalo, po obećanjima iz Direkcije za izgradnju grada Beograda, da se raspiše tender za izgradnju kanalizacije ovog dela Sunčanog brega, odnosno padine prema manastiru, jer tu postoji kolektor već koji će da primite otpadne vode. A za Miljakovac 3 moramo sačekati završetak izgradnje Jelezovačkog kolektora koje je... Miljakovac 3 je ona druga strana? Ona druga strana prema Voždovcu. Taj deo moramo, imamo projekat završen, ali ne možemo s radovima krenuti dok se ne završi kolektor. Kolektor je u izgradnji, očekujemo u toku ove godine bude završen i onda sledeće godine da i na Miljakovcu 3 radimo kanalizaciju. Samo da ja pojasnim za onih koji tamo sada to gledaju i koji žive. Znači, Miljakovac 3 ide od okretnice 48-ice, pa skroz tamo do kraja. Do kraja i tako je. I Sunčani breg. E, to taj deo. Ceo Miljakovac 3 i Sunčani breg se nalaze na... Brdu. Na brdu. Jedan deo brda pada prema manastiru, drugi prema... Ovo što pada prema manastiru? To ove godine. Od okretnice do... Ne, cela ta padina je predviđena za početak rada ove godine. Ne može to tako brzo bude završeno, ali čim ga počnemo, završit ćemo. A ova druga ne može još da počne zato što je kolektor u izgradnji, kolektor koji treba da primi. Tamo sa one druge strane. Sa Voždovačke strane, znači to ćemo sledeće godine. Bože zdravlje, ove godine bude gotov kolektor. I sad ja moram da kažem. Pa sledeće da radimo. E sad ja strašno, to na neki način me tišti i moram da kažem, kada smo se tamo negde pre 10 godina doselili na to mesto, na tu lokaciju,
isto je bilo tako podela na voždovačku stranu i na ovu ovdje rakovačku stranu. To geografija podelu pravi, ne pravimo i mi. I politika na neki način. Tada su oni tamo s one strane sve nekako dolazili neki buldožeri, pa malo nešto, malo pa nešto asfaltirali, tako da ja mi svi kao, kad ćemo mi, kaj kaže, vi kada budete izabrali DS. Mi rekao, šta kad budemo radili? Kaže, pa vidiš ovo s ove strane, tu ti vladaju žuti. Ozbiljno kažem, takve su bile priče. I mi koji nismo bili žute boje, mi smo s oproštenjem čekali dok se to nije sve promenilo. I sada ono što želim da vam čestitam jeste sljedeća stvar. Bez obzira, i stojim iza toga, to znate svi, bez obzira da li su kampanje, da li su izbori, da li nisu izbori, tamo se radi i ne gleda se na to. To je tačno. Pa, politika je i borba u toku kampanje i za izbore. Kad se izbori završe, onaj koji je izabran, taj mora da radi za sve svoje građane. Moramo to, to je stvari moramo da odvojimo u svojoj glavi. Znači, mi se trudimo da rešimo probleme građana Rakovice. Bez obzira na pripadnost. Ljudi, svuda su raspoređeni ljudi koji glasaju za razne stranke. Sticajmo okolnosti za našu Srpsku naprednu stranku. Za Aleksandra Vučića glasalo je pola građana Rakovice. Što ne znači da druga polovina građana Rakovice ne treba da dobije ono što im treba. Trudimo se da pomognemo svima. Naravno, to je prava stvar. Samo hoću da kažem, tada je Voždovac pripadao upravo Demokratskoj stranci, tada, i tada smo mi bili na neki način kažnjeni i direktno su nam govorili, ajde... To su ružne stvari koje su, nadam se, iza nas. To je, nadam se, ja. Zato kažem, hvala vam na tome, jer radi se punom parom i ne gleda se da li su pre svega izbori, da li je kampanjski rad. Ja mislim da građani mogu i da vide da smo mi radili i pre kampanje i u kampanji i da radimo i sad posle kampanje. To je istina, kažem, to je istina. Nemojte misliti da ja nešto agituje sada. Red je da se reše problemi, koliko može, normalno. Tako je, bravo. Sada ćemo moći da pogledamo taj prilog koji smo najavili. Dakle, taj prilog je broj 1. Ostavite nam... Ostavite nam malo mjesta za komentare, a ako neko bude davao neku izjavu, samo ćemo to da to ispilotiramo, nekako da to čujemo. A nekih 4-5 minuta da uživamo kako je to izgledalo prošle godine. Pušti, Sneška. Evo ga. To je to. Sad još samo play, ajde, vidimo sličicu, samo da to krene. Ja i meni se čini da ništa ne mrda. Nešto nam se ljudi zapeklo tamo, došlo sunce, pa nikako da krene. Hoće moći samo da dobijem informaciju da znamo šta radimo. Da li to može da ide ili ne može da ide? Evo može. Možemo malo da komentarišemo. Biće tu izjave i onog našeg Orlića. Evo, prošle godine je bilo 18 časa, ove godine smo 18.15, 18.30 pomerili malo. Veliki problem mi je vrućina. Tako je, to najviše smeta maratonci. Ali ne možemo trčati ni po mraku, ne ide. Tako da je ovo što kasnije da se trka završi otprilike još u toku dana. Bilo je šareno, bilo je divno, bilo je puno ljudi. Prošle godine nam se malo trka odužila, imali smo i starijih učesnika. Najstariji učesnik je preko 70 godina imao, koliko se sjećam. Pa smo čekali da on završi trku. Ali, hvala Bogu, sve je bilo kako treba. Stigo na kraju. Jedino smo po mraku delili priznanja. I to ćemo da vidimo na kraju. Evo ga taj. Ali smo ispoštovali sve takmičare, to je bilo važno. To je najvažnije, taj duh koji vlada na trci. Jeste, evo ga i bivši predsjednik opštine, sadašnji državni sekretar u MUP-u, gospodin Miličković, je li tako? Tako je. E, sad da čujemo. Nešto sjajno što se organizuje u opštini Rakovica. Ovo je moja opština, tako da sam se rado odazvao ovom pozivu i mislim da treba što više ljudi dođe i da ističe ovu trku. Zadovoljstvo mi je da vas u ime opštine Rakovica pozdravim, da vam zaželim uspešnu trku. Ovo je prva trka Patrijarha Pavla. Veliko mi je zadovoljstvo i čast da se trka tako zove. Nadam se da ćete uživati u ovoj trci i sa nama je naš prijatelj Vukašin Jovanović, mladi Orlić, verujem da ga mnogi od vas poznaju. Došao je da podrži ovu našu manifestaciju. Hvala na aplauzu i ovim je trka otvorena.
lepo. E, dobro, evo sad možemo da nastavimo priču odavde. Evo, ovo je start ispred gradske opštine Rakovica i praktično je ista trasa kao i prošle godine. Veliki broj učesnika, kažem, prošle godine oko 500, ove godine očekujemo oko 800, što znači da je trka, da je prva trka bila zapažena. Kako da ne? Imali smo pohvale, poređenja sa nekim polumaratonima koji se održavaju i u drugim gradovima, na drugim mestima i komentari su bili po meni izuzetno povoljni obzirom da je prva trka. Dakle, vreme se gleda. Vidjet će onda i najstarijeg učesnika. Da. Je li snimljen, jesno? Snimljen ga, jasno. Ja se izvinjam, gospodine Kotiću, ja sam snimao. Da, da, da. Hvala, hvala, hvala. Ovo je, evo ga, čika. Deka, kako li god, ali on stiže. Ali je istrčao i svaka mu čast. Evo ga, stiže, prijatelj naš, on je... Eto, vidite, znači tu godine nisu bile barijere. Evo, to je pobednik sada maratona, polumaratona, pardon. On je dotrčao ovde, dečko, utreniran, kao da je, kao ja kad trknem preko puta da kupim hleba, do radnjice. Evo, momci stižu. Nije to bilo jednostavno, 21 km trčati, ljudi moji. Na temperaturi od preko 30 stepeni, ove godine ćemo imati nešto nižu temperaturu, koji stepen manje. To, evo ga sad, kako je to izgledalo na kraju. Tako je, bravo, čekali smo da stignu svi. Dok su svi stigli, mrak je uveliko pao. Eto, pogledali smo ovaj snimak, na kraju kraja uspeli smo da pogledamo, tako je. Sneža se pobrinula ove godine da osvetljenje bude bolje ispred opštine, tako da... Ali to nekako... Ali to je danak na iskustvu. Prošle godine smo očekivali da će trka ranije završiti, nismo očekivali da će biti... Pa sad tamo i da se završi noću, imat ćemo sve. Imamo, sijat ćemo, znači kao... Neće biti ovako polovo. Mada i ovo neki šmek ima. Pa ima šmek. Jako je lepo bilo. Hajte vi sad, dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Jel se čujemo nešto? Da, naravno, izvolite. Ovde je gledalac iz Rakovice, Ljubinković, ja sam stavljen gledalac i da pohvalim emisiju svaka čast, a i predsednika opštine da pohvalim Kosića. Teo bi samo pitanje u vezi Miljakovičke šume. Ako može ona staza koja je za šetalište da se malo uredi, da se poravna, ona veća staza, ne ona sa šljunkom. I ako može malo osvetljenje na ulazu u šumu da se poboljša, eto to bi bilo. I imate li vi ovako nekih još sugestija, kako vi vidite, hoćete vi da budete ovde na ovoj trci? Pa ja sam stariji sugrađanin, srčani udar sam imao, tako da mogu samo da pospati. A to sam i mislio da pospatate malo, da izađete na vazduh. Da, da. Pa ja sam svaki dan u šumi, tamo šetam, tamo je mnogo lepo. A zato pitate. Da, pa jasno. Hvala što ste zvali. E, hvala lepo. Hvala na sugestije. Prvo, hvala na lepim rečima. Lepo je to čuti. Lepo. Dobra je to sugestija. Nije, nažalost, u našoj nadležnosti, ali kao i sve što je, mi ne priznajemo da nismo nadležni, tako da ćemo da se angažujemo oko toga, da vidimo sa javnim osvetljenjem, da probamo da taj deo stvarno bolje osvetlimo. To je, jeste onako malo mračnije. I uređenje staze, to ćemo sa Srbija šumama, to će ići malo teže, oni su republički organ, ali nekako ćemo da probamo, pa da to je za građane važno. Kad mi pokrenemo inicijativu, uglavnom se naše inicijative ispoštuju. Ajde da se podsjetimo, linije 505. Da, pa dobro, linija 505 je ono na što smo svi ponosni. 10 godina je to bilo bez ikakvih rezultata u pokušajima. To je jedan jako dobar primjer saradnje između grada i opštine.
jer da nismo mi odradili asfaltiranja ona o trošku opštine, napravili praktično nove ulice, ne bi bilo uslova da ta linija kreće. Znači, opština je izvršila asfaltiranje, a onda smo pokrenuli inicijativu, kako mi to kažemo. Ta inicijativa se ogleda u brojnim aktivnostima, koje je teško odbiti na kraju, jer su argumentovane. I na kraju smo uspjeli da prvo napustimo liniju 505, pa 505L, kada smo završili onaj drugi deo prema Sunčanom bregu, čime smo i Miljakovac 3 i Sunčan breg, da kažemo, spojili sa svetom, sa ostatkom opštine i grada. Evo mi vremena, sad gledamo sve te slike, nekada je taj Sunčani breg, to baš, taj to parče, to na, deo tog naselja, bio potpuno odsečen od sveta. Imali su ogroman problem, kad padne kiša nisu mogli da nigde da mrdnu, a da ne kažem sneg. Pa od 2012. je počelo uređenje tih ulica, prilaza, staza. Prvi dole asfaltni put kad se napravio dole Nizbrdo, onaj što ih je spojio sa svetom, to je bio veličanstven doživljaj, ljudi nisu verovali, pa to je bilo dirljivo. Imamo sve te slike, jedan puta ćemo napravimo. I čovjek se osjeća lepo kad tako nešto uradi. Kad vidi da je dobro uradio ljudima, normalno, potrebe su ogromne, se razumemo, u Rakovici. Godinama, decenijama je sve živo propadalo, zapušteno. Da bi se sve obnovilo, treba puno i vremena i novca. Hajmo da kažemo da to je još malo strpljenje za neke stvari. Treba će malo više strpljenja. Ne možemo sad da kažemo, evo, mi ćemo za godinu, dve, pet, sve obnoviti. To je jako teško. Ali onaj ko radi, uradit će. I neko drugi da dođe posle nas. Ja ne verujem da će imati ni snage, ni hrabrosti da stane u ovome što smo mi počeli. Neće moći. To je se zahuktalo, zarufalo. Neke lepe stvari, neke dobre stvari, kad krenu, to je jako teško zaustaviti. A građani vide da je bolje. Ja samo da kažem, setim, ja moram da si svog nekog ugla. Snežo, mi smo se učutali nešto. Ja mnogo pričam, ja se izvinjavam. Ne govorim, ko dete u prvom razredu osnovne. A Snežo je glavni krivac za većinu ovih manifestacija u Rakovici. Mnogo nam je dobro, Snežo, da znate samo kako je to biće. Hvala nešto. Blago potomcima koji su nasledili ove gene. Hvala. Kada se gledaju moje deca. Ne znam šta sam počeo, a da, znaš šta sam počeo. Dakle, kad smo se tamo doseljavali, dakle, to je bila šuma, prolazilo se kroz tu šumu, dosta romantično izgledalo, daje neko svetlo. Sada ima asfaltni put, ima trotoar sa leve strane, skroz sve tamo do okretnice, ima rasveta i još samo da nam ovi što su nam običali iz Beograd puta nacrtaju onu srednju liniju, belo. Nije još urađeno. Nisu, zato što... Ne tužakam ih, nego samo kada... To je sitnica sada da se prođe onaj što farbe. Zato što kad pada kiša, kad je magla, ne vidiš gde voziš. Jasno, pa to... Ajte vi sad, dobar dan. Halo, dobar dan, gospodine Neša. Pozdravljam vas i vaše goste. Dobar dan. Divno je što ste doveli jednog predsednika opštine. Čovek radi, mada i prethodno sam gledala, i prethodni je isto divan čovek i divno je radio, mislim. Ja sam sa druge opštine Palilula. I zamerku imam nešto, zašto ne dovodite i druge predsednike opština? Je znate? Vama, mislim, molila bi vas ako može da se dovodi i drugi predsednici. Kod nas se ništa na opštinu Palilula, jednu od najvećih opština u Beogradu, ništa ne radi. Ništa na Karaburmi. Hvala vam predsjedniče i verujte da će uvek ljudi glasati za takvog čoveka. Nije važno iz koje ste stranke, mene to ne interesuje. Bravo. Ali je bitno da radite i hvala i vama, hvala i Sneži, sigurno, jer imate dobre saradnike. Svakako, bez saradnika nema ništa. Da, apsolutno. Ne može čovek sam sve. Pa, jasno. Taj nije se još rodio. I hvala vam za sve, za ovu decu, što se ovako, vi znate da je vrlo teška situacija. Zamislite sad, ljudi koji ne idu na godišnje odmore, oni će fino da se zabave, da gledaju trke. To je cilj. I dosta i maske bal pravite, ja sam gledala. Divna je Rakovica i sve najbolje vam želim. A tek jezerce što se sprema. Pa verova. Hvala vam puno. A tek jezerce, neću kažem kako se zove, Resničko. Jel mogu ja da se zahvalim gospođi sa Karaburme? Ja sam inače odrastao na Karaburmi. U Rakovici sam od 2001. godine, inače od detinjstva sam živeo na Karaburmi. Volim Karaburmu, volim Palilulu.
Palilula je dobila sad novog, mladog predsednika opštine. Aca Jovičić je sad najmlađi predsednik opštine, dečko, mislim, čovek, ozbiljno čovek. Pa dečko je. Pun energije, mlad, sposoban. Ja verujem da će za Palilulu ovo biti jedna sad nova era. Dolaskom Ace za predsednika gradske opštine Palilula. Ja verujem da će to biti jedno novo doba za Palilulu. Ali meni stiže demantije vas. Jeste tu još uvek? Halo? Niste više, ali dovodi, tako je, bio je predsednik opštine Novi Beograd Šapić, dok je bio predsednik opštine, bit će ponovo, i on će sad izgleda opet uformirati. Koliko ja znam. Pa evo Šapić, pa Kolarević. Kolarević. Pa iz Oždovca. A ko je sve dolazio? Pa dolazili ljudi, nije tačno da nisu baš dolazili, jesu, ali mi pozivamo, pa ko... Vrata su otvorena, to znate. Ja bih želi isto kratko se nadovežiti na gospođenu priču, znači, baš zato što nas je pohvala nas u vezi. Htela sam samo da je kažem, znači, da ovom trkom otvaramo Rakovičko leto. Rakovičko leto traje 2 meseca, završava se, kao što znate, uglavnom koncertom. A za ti 2 meseca, znači, imat ćemo na 4 mesta u Rakovici. Svakog petka i subote od 19 do 21 čas, uglavnom program namenjen deci, uglavnom. Već će biti animacija, bit će kreativnih radionica, škole plesa, bioskopa, tako da za mini koncerta, predstava. Znači, za našu decu će biti na sva ta 4 mesta, znači, bit će različiti program. Svako će moći, to je u Resniku, Petlovom brdu, Vidikovcu, Parku Japansko-Srpskog prijateljstva. Imaćemo, znači, svuda po Rakovici program, plakatirano, znači, svi će imati program, moći će svoju decu da vode i na druga mesta gde žele nešto drugo da vidi se. Tako, znači, da imamo dvomesečni program koji ćemo završiti koncertom za građane Rakovice. Drugim tradicionalnim koncertom. Ona je bila riblja čorba. Prošle godine je bila riblja čorba, ove godine ćemo imati isto jako lep koncert. Jeste znao iz nešto? Pa nešto se naslučuje, ali je za sad to tajna. Neki bajer. Kao i prošle godine što smo imali lepo iznenađenje za građane Rakovice, tako će i ove godine imati jedno prijatno iznenađenje za kraj leta. Prošle godine je 25.000 ljudi bilo na platovu ispred, preko puta opštine, da prisustuje koncertu, a nebrojeno ljudi je bilo svuda okolo i po zgradama i po drveću. To je bila jedna zadivljujuća slika. Tu negde gore po Košutnjaku voli da džogira Čola, da ga napravimo jednu sačekusišicu. Recite mi da ga sačekamo da dođe da peva. Mislim da se razumemo. Bilo bi dobro. Mi imamo ograničena sredstva, tako da... Ne verujem da bi ovde bile na ovo pitanje. Svako ko dođe da peva, treba da znamo da je to naš prijatelj koji nama pomaže, odnosno građanima Rakovice pomaže da se zabave. I niko tu neće zaraditi. Ali će imati jednu veliku zahvalnost svih nas. Ostao bi taj koncert upravo kao neka hajdučke česme, recimo. Ajde ovako, sada vi, izvolite. Halo? Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Ovde je Jasmina Cimburek, zovem iz Rakovice, odnosno tačno iz Kneževca. Pa da se nadovežem na priču o dečijim igralištima. Da li će u Kneževcu biti planirana, da li je planirana izgradnja igrališta, jer deca nemaju ništa, sem školskog dvorišta koje je ruina jedna. Slažem se. Kneževac. Mogu da odgovorim? Može. Ne, pa u Kneževcu imamo realan problem, sličan problem imamo i u Resniku, Avala gradu, jer uglavnom je, pa i na Miljakovcu 3, privatno je vlasništvo nad zemljištem. Ima jedan prostor koji je, da kažem, u državnom vlasništvu, gradsko građevinsko zemljište. Nije predviđeno zelenu površinu, potrudit ćemo se da ga pretvorimo u zelenu površinu, ali je, kako bi se reklo, topografski loše, to je jedna rupa bila. E sad, iskoristili smo kad su krenulo kopanje temelja za dom zdravlja na Labudovom brdu. Tako je, to je veliki dobro. Tu zemlju smo nasipali u Kneževcu, na tom prostoru, i ideja je da tu napravimo jedan park i za decu, jer je to problem. Kao problem parkiranja koji smo pokušali da rešimo, delimično smo ga rešili, ali je problem napraviti parking kad nema, da kažemo, državnog zemljišta, nema gde da se napravi. Divlja gradnja, svi znamo kako je cvetala u Kneževcu, napravljene tolike zgrade, mnogo ljudi se doselilo, parking mesta nema, imali smo ozbiljan problem sa parkiranjem, jer jednostavno trotoari su zakrčeni parkiranim vozilima, pešaci nemaju gde da prođu. Pogotovo je problem kad imamo
majka sa bebom u kolicima, ona mora da izađe na ulicu da bi pokurala kolica, ne može trotoarom da prođe. Taj problem smo, kažem, delimično rešili, to je neki maksimum koji smo uspeli da postignemo. Opština je uz pomoć grada i kapitalnog dela budžeta uspela da napravi taj jedan parking. Tu nam je i parking servis mnogo pomogao. To je u stvari donacija parking servisa i projekat za parking i sredstva za izgradnju parkinga su donacija parking servisa kao društveno odgovornog preduzeća. Moram ovom prilikom da im se zahvalim u ime građana Rakovice, prvenstveno Kneževca. Pokušavamo, kažem, da rešimo sve te probleme. U Kneževcu je problem jer nema zemljišta državnog na kojem bi mogao se napraviti. Eto, čuli ste, a ja sad moram da se dotaknem jedne teme koja možda neće biti pretjerano vesela za našeg predsjednika, budžet. budžet. Pa budžet nikad nije dovoljan. To pa pitam, zato što moraju ljudi da znaju koliko para, koliko muzike. Narod, para i dece nikad dosta. Ali hvala Bogu, ono što sam rekao i na konstitutivnoj sednici Skupštine Gradske opštine Rakovice i na prvoj radnoj sednici da smo branili završni račun i rebalans, prvi rebalans budžeta. Rebalans nije pravljen zato što je loše planiran budžet, da kažem, nego zato što je deo sredstava od prethodne godine morao da se rasporedi po pozicijama u budžetu ove godine i tome je služio taj rebalans. Sa budžetom koji je u odnosu na 2011. ili 10. godinu za nekih 40% manji, mislim da smo uspeli mnogo više da uradimo za građane. Manje. I ne mogu da kažem da sam nezadovoljan. Da je bilo više para, sigurno bismo više uradili, ali u vreme ekonomske krize, u vreme, da kažemo, stezanja kaiša na svim nivoima, ne mogu da kažem da sam nezadovoljan budžetom. Imamo nekog pored telefona, pa ćemo onda da se vratimo priči o trci Patrijarha Pavla i vidjet ćemo tu animaciju koju smo najavili, da vidimo kako izgleda trasa. Mnogo lepo urađeno, svaka čast ko je radio. Ajte vi, dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Da vam prvo čestitam srećan rad. Hvala. Zadovoljni smo svi sa radom našeg predsjednika. Ja bi sad sa Labudovog brda rojio. Sa Labudovog brda. Jeste, tu ima jedan mali parkić, pripada Gočkoj 43. A znam. Mali parkić ima sa 2-3 ljuljačke međutim, nije asfaltirano i blato je. I tu kad posle kiše, znači dok se skroz ne osuši, deca uopšte ne mogu da priđu, da, bez obzira što im je parkić 10 metara zgrade. Pa da li bi moglo tu nešto, barem samo to parče gde su klupe i ljuljačke, da se betonira ili bilo što da se radi, da posle kiše mogu da... I mali jedan prolaz bi trebao od zgrada gde je trava da prolaz samo putić da mogu s kolicima prići, bilo šta. Eto, ako to bi moglo nešto da se uradi, tu nije neka velika investicija. Imaju ljuljaške, imaju klackalice, imaju klupe. Znači, samo taj dio u sredini koji je blatnjav da se uradi. To sam ću ja nešto da kažem, prvo predsjednik, pa će onda da vam nešto kažem što se tiče blata i što su deca blatnjava i musava. Pa to ništa lepše nema, ja sećam se svog detinjstva. Jesu. Pa mi smo se sa prasićima gorili oko Dudinja, pa dođemo kući. Moja supruga se ne bi složila s vama. Pa i ja sam to kažem. Dobro blata, pa se dete dođe kaljavo musavo, masti leba, arame, paprike, pa nemojte, pa to je divno. Ipak smo u 21. Šalim se, ja se šalim, ali naš predsjednik se ne šalim. Da vam kažem, to je park koji nije izradilo gradsko zelenilo, nego gradska opština Rakovice improvizovala koliko je mogla. Činjenica je da je to trebalo da se i asfaltira, nismo uradili, jer ne, sad vam kažem, ne znaš gde ćeš. E sad ajmo malo ti prioritetima, ajmo da ga uradi, pa u principu to... Kažite. To nije veliki prostor, da li ima predsjednik... Znam, pa ja živim tu, komšija, znamo se, verovatno. To je prolik jedno 10 metara sa 10. Znam, pa ja živim 100 metara od tog parkića. Pa onda odlično, mnogo smo... Ja sam u Đuje i Dragoljuba gore odmah. Nema veze gde živite, radite po prioritetima. Pa... Jeste. I ove staze koje smo krenuli da radimo, ideje je daj da uradimo na celoj teritoriji Rakovice što više, bez obzira što je činjenica da na Petlovom brdu imamo najviše problema sa tim stazama, najviše su propale. Radimo normalno samo ono što je u ingerenciji, da kažemo, gradske opštine Rakovice, ono što je zelenilo, to opet preko službi, tu se Sneža isto dosta angažuje, da napravimo prioritete šta je najvažnije, pa šta je manje važno, pa da na zelenilo odradi svoj posao. Tu imamo, opet kažem, jako dobru saradnju i sa gradom i sa gradskim preduzećima, to nema šta, to moramo da se pohvalimo i da se zahvalimo.
A ovo što je u ingerenciji gradske opštine Rakovica, pravimo prioritete na osnovu toga koliko ljudi negde prolazi. Evo, juče su krenuli radovi na Vidikovcu prema Ibarskoj magistrali. Tu ima nekoliko staza i nekoliko peticija da se, da se uradi. Izabrali smo jednu koja je najveća i koja ide prema ovom, kako se zove, pešačkom prelazu na Ibarskoj magistrali. Tu su autobuske ove stanice na Ibarskoj magistrali, a ovamo u Patrijarhiju Nikija su na Vidikovcu gradskog prevoza stanice i mnogi ljudi koji idu na Orlovaču prolaze baš tu. I najviše iz Rakovice, naravno, a i iz drugih delova grada. I to ideja je bila daj da... E sad je, juče stiže peticija za jednu drugu stazu, koja je na 20 metara ili 15 metara najviše od ove staze. E, što niste ovu? Pa nismo... Zato što ima tri staze, izabrili smo onu kojom prolazi najviše ljudi i tačno, koja izlazi prema osvetljenom pešačkom prelazu. Eto, to je moj odgovor. To je logično. I tako se trudimo svuda. Ne može, sad sve tri stazice asfaltirati i betonirati, to bi bilo previše. A da negde ne uradimo ni jednu. Trudimo se da pokrijemo sve, celu teritoriju opštine Rakovica i prvo radimo staze koje su najopterećenije, odnosno kojima prolazi najveći broj građana, pa redom onda one sve manje i manje. U nekom periodu ćemo, nadam se, uraditi celu Rakovicu da bude uređena. Ajmo samo, ja sad moram da uđemo na stroj u jednu vremensku mašinu i da se uputimo nekih, ajde da kažem, 4-5 godina unapred, tamo negde. E, može? Ajde, može. Da probamo. Pa ajde. To su sad lepe ideje. Da, da. Realizacija. Bravo, sam, je... Pročitao bi gospodin predsjednik opštine misli, ali i ideju. Ideja jeste da sada nekako vidimo tu budućnost blisku, tad moram da kažem 5 godina ni ništa kada je takva priča u pitanju. Dakle, znamo da se dole priprema, već sam vidio da se raščišćava teren da bi se podigao taj tržni centar, već kako li se zove. Da, dobro, to je već druga stvar, jezero o kome često pričamo, koje je biser na ovoj planeti. Ja ne kažem samo beogradski biser, nego i širi, mnogo širi, mnogo lepo mesto. Tu nam skoro ide jezero. Realizacija ovog plana detaljne regulacije. Inače, izradom plana detaljne regulacije i rešavanjem problema kanalizacije kuća. Tamo gore ono što se kuća koje ispuštaju kanalizaciju prema tu nam isto opet topografija pravi problem. To je naselje Avala grad. I celo naselje je nagnuto prema gradu, a samo tih pet kuća su napadini prema jezeru i oni su ostali bez kanalizacije. I lepo su se otvorili prema jezeru. Nesebično. I sad imamo realan problem, morat ćemo da ga rešimo. Imamo projekat čišćenja jezera, imamo konceptualni plan, imamo studiju izvodljivosti. Razgovore smo već vodili sa više inostranih investitora. Normalno čekamo završetak plana detaljne regulacije. A tu putna infrastruktura mora se, je tako? Pa mora. Ali planom detaljne regulacije se sve to rešava. Znači, stvaramo osnovnu podlogu, zakonski osnov za izradu. Tržni centar, evo, očekujemo napokon da dobije građevinsku dozvolu. Do sad je deo raščišćen, srušen. Po nalogu gradske građevinske inspekcije je postojala opasnost da se samo uruši. Bivša fabrika Rekord. Rekord, tako je, to je bilo ruglo. Bilo divno, pa bilo ruglo, sad će biti ponovo divno, nadamo se vrlo brzo, tako. Svemo pričamo o nekim rokovima, još ne, jel? Pazite, rok za završetak radova je 15 meseci od početka radova, a po prvobitnom planu je bila jesen 2016. Međutim, pošto je bilo izvesnih problema administrativne prirode, kažemo, koje smo uspeli da prevaziđemo opet uz pomoć gradskih struktura. Mislim, gradska opština Rakovica tu ima više, daje moralnu podršku i pokušava da pomogne da se te neke administrativne stvari brže završe u interesu građana Rakovice. Inače, gradska opština Rakovica niti je dala zemljište, niti je prodala fabriku, niti daje građevinsku dozvolu za tako veliki objekat, ali opet prepoznali smo da je interes građana da se to otvori, da bude nešto lepo u Rakovici, 300 do 500 radnih mesta novih. Ja sam sa glavnim investitorom, Britancem, koji vodi tu korporaciju celu, imao do sad dva sastanka. Prvom sastanku sam mu rekao, dobit ćete maksimalnu podršku gradske opštine Rakovica, koliko god je to u našoj moći, ali očekujemo od vas da tamo zaposlite prvenstveno građane Rakovice, a posle, ako baš vam trebaju neki specijalni stručnjaci, kakvih nema u Rakovici, to je, on je čovjek rekao, normalno, to je interes i naše kompanije, nama je interes da ljudi koji kod nas rade žive što bliže radnom mestu. Pružili smo ruku jedan drugome i od tada oni imaju maksimalnu podršku za sve što rade.
koliko je u mojoj noći. Stanovnici Rakovice, a boga mi oni drugi stanovnici, mi evo sad mi odlazimo, ne znam, tamo negdje na Novi Beograd, da bi otišao i u DIS ili ovamo namo. Sve se to nekako... Biće i DIS. Pa biće i to, ali kažem, sad je to mnogo važno. Onda će se sliti ka Rakovice, ne odlivati iz Rakovice ka tamo i trošiti para nekih drugih. Interes je da novac sa strane dođe u Rakovice. Imamo, a ja ne mogu sa našom Snežom. Sad ćemo, samo posle vas. Ajde, to sad sabite negdje u 30 sekundi, molim vas. Izvolite. Halo. Halo, gospodine Nešo. Dobar dan, odakle beš? I Milojka sa Ubava ja zovem, ja sam s vama pričala u vezani stanova, ako se vi sećate mene. Pa kao da se sećam, ajde, ne, kroz maglu. Da, ajde, kratko ću ja biti, je li postoji mogućnost da ja razgovaram, Vučića da ima neki prima neke ljude na razgovor? Mhm. I? Pa bi htjela da dođem, samo kod njega znam je da on ne može čovjek ništa, ne može on nama, nas je mnogo, a on je sam. 14 godina se ja sudim, ja još ne sudiju, niti sam vidla, niti znam za njega, a 220.000 evra ja imam čovjek koji me je prevario za stanove. Lele, mnogo veliki problem vi imate ako gledamo kroz te evre, a što se tiče prijema kod premijera Vučića, to i postoji neka procedura i neki protokol gde mi jednostavno ne možemo ništa nam pomoći. Znači tu postoji nekako to ide. Da, da. Ima telefon za zakazivanje, pa... Čuli ste, ima telefon za zakazivanje, jedino što možemo da vam savjetujem, evo, predsjednik Kocić je rekao, ja ne znam, osim što se ovo čuje sada, postoji ta opcija, naravno, premijer je odvojio vreme, ono malo vremena što nema uopšte praktično, ali pokušajte, šta da vam kažem, evo, daćemo vam moralnu podršku, evo, rekli ste ovako javno, ogromne su to pare u pitanju, pretpostavljam da vas to mnogo muči i mori, ali šta da vam, kako da vam pomognem, eto. Hvala što ste zvali, u svakom slučaju, nadam se da je na Ubu i u Ubu, već kako li se to kaže, dobro vreme i da sad nije tako žestoko toplo. Ajmo sad malo da pričamo ponovo o trci, pa ja evo naša Sneža ovde. Gleda nas dvojicu i sluša. Pažljivo sluša, kao da ne radi uopšte. Ne samo o trci, nego i o... Sad ćemo. Dakle, ajmo da pogledamo prvo... Tako je, da pogledamo ovaj... Trasu, tako je. Jako lepa animacija. Lepa animacija, ali ostavite nam prostora za priču, pošto je ovo baš čista animacija. Broj dvojka, da vidimo kako... Evo, sad ćete vidjeti. Snežo, mikrofon je vaš. Samo što slabije vidim. Sve je zamišljeno da se sukcesivno zaustavlja saobraćaj, da ne bi bilo što manje problema. Tako je, bravo. I sad gledamo... Ovo je polaza gore do mosta prema Vidikovcu, znači tu je okret i vraćaju se nazad. Zatim idu prema pumpi tamo, prema Nisu. I tu kod Nisa će isto biti okret. Što znači okret? Oni dođu pa se vraćaju nazad, da? Da bismo imali 21 km, da ne bismo još više ulica zatvorili i to, morali smo da napravimo nekoliko okreta. To je okret zbog kilometraža i polumaraton, da bi to bio polumaraton. Ako budu trčali ovim tempom, da... Ovim tempom će brzo da istrče. Delit ćemo nagrade u sedu. Šaj se, naravno. Ovo je, da kažemo, da pojasnimo još jednu rekreativna varijanta. Jeste, za razvoj sportskog duha, da bi se deca bavila sportom, tu trku zadovoljstva, mogu da dođu roditelji sa decom, mogu sa biciklama, mogu sa kućnim ljubimcima, znači mogu da učestvuju, ali kao učesnici, znači mogu samo deca preko 16 godina, znači uz saglasnost roditelja da se prijave. Ali ovako zajedno sa roditeljima da prošetaju tom trasom mogu svi građani, znači ne moraju da trku zadovoljstva, mogu da prošetaju. Evo, mi ćemo gledati ovu animaciju, znam da je neko čeka da se uključi i drago mi je što zovete i što pitate i što učestvujete u ovim pričama, ali sačekajte, molim vas, budite strpljivi da odgledamo zajedno ovu zaista divnu animaciju. I ovo je jedna od tih novina, da, gospodine Kociću, da se na ovaj način također... Gde ovo sve može se vidjeti? Na YouTube-u i mediji daju podršku, Snežo? Pa daju, imali smo nekoliko. Sad ne znam da li su bar ovog dali. Ovo je jako bitno za maraton, bitno i za učesnike same, oni to kad odgledaju, znači bez ljudi mogu da znaju gde su im okreti, gde su im okrepe, gde su njihove, gde treba da se okrepe, gde... Znači, tako da je ovo bitno i za učesnike dosta. Vidjeli smo markere gde piše voda, H2O. Da, da, da. To je najvažnije što kaže predsjednik Kocić. Tu su okrepe, da, tu se... Evo, piše to, evo, tabla.
tako? Voda, šećer, voće, iseckano i tako. To, šećer i voda. Pa da, mislim, što je njima što je potrebno, limun, voće, mislim, iseckano, voda, šećer, sve to. Tu su, ovaj, imat ćemo čak ovaj, pošto usput imamo i dve perionice, pa ćemo vidjeti da ovaj, imat ćemo i malo i prskanje, ovaj, jer kad, su, kad je toplo, onda se pribegali tom prskanju u prolazu. Ako ne bude prirodnog prskanja, ako ne bude prirodnog, vešćemo veštačku. Šta kažu prognoze u tom smislu? Jeste se raspitivali? Prognoze za sada kažu da neće biti kiše, ali maratonci se ovaj, raduju da poprska, oni vole više kišu nego toplo. Ajde samo da zavorim našu Snežu iz režije, ako možete nekoga sada ovako na, podhitno iz RHMZS da nam kaže kako će vreme da bude, da ga direktno ali uključimo. Ali sutra. Evo, tu je bivši direktor. Tako, bivši direktor. Bivši direktor. Ajde, kažete im da je to ovde direktor, da nam se javi, da nam kažu ovde po stručnim okom i nadzorom gospodina Kocića koji je tamo radio dugi niz godina. Ajde da čujemo ako možemo, to je bilo divno. Evo, ja molim, ako budemo uspjeli, to je bilo lepo. A evo sad mi pratimo kraj sam, jel da? Da, cilj kod manastira. Divna prezentacija i sada, naravno, kao što smo rekli, vi, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Stevane Nedeljković, gospodine Nešo iz Resnika. Hteo sam da pitam gospodina Kocića, predsednika opštine, kada će da betonira onaj kanal iza harmonije, to je iza apoteke? Jer u tom kanalu su cevi za vodu, nema smisla onako da bude, ona je kao septička jama. Iza koje apoteke? Iza, na okretici u Resniku, na stanici Žančkoj. Da. Molim vas, ajde uradite to nešto. Drugo, mi tamo iza te apoteke, iza harmonije, idemo skoro 500 metara i nešto nosimo đubre. Ako može, bar jedno 2-3 kontinera tu, baš iza harmonije da se stavi. A drugo, gospoda, ljudi iz Valjeva, iz Kusatka, pitaj Boga, koji donose sira i kajmaka, prodaju ovaj na zemlji. Da li možete da stavite nekako tri tezge, bar da imamo tri tezge, ako ljudi stave, neka prodaju. Nije bitno, ali ne možete da zemlji da stoje i da prodaju tako sira i kajmaka. Ne mogu da uopšte da prodaju. Ne mogu uopšte da prodaju. Gospodine predsjedniče, ja vam tvrdim da se prodaje, a sad, da li mogu, ne mogu, to me ne zanima, ali... Upozorit ću komunalnu inspekciju da povede računa o tome. Nije upitanje samo sira, upitanje i med. Ljudi iz Resnika prodaju med za zemlje. Ajte, hvala vam puno, samo što ste sada malo zloupotrebili ovo javljanje, već ste rekli to kad je bio gospodin Darko Glavaš. Pa vam je lepo odgovorio čovjek, nije to za dve tezge da se to sada na prostoru koji nije za to predviđen, nego za komunalnu policiju koja treba da reguliše ko to tamo dolazi, ko narod truje i ko prodaje to znači, sa zemlje. Znači, prodaja mlečnih proizvoda je strogo kontrolisana i ograničena na vitrine, sa rasladne vitrine. Taman posla na ulici. Taman posla na ulici, tako je, bravo. Ili obične tezge. Drugi stvari u redu, ajde da... U redu, ne. Primetbe je u redu, znam za taj problem. Doduše, vodovodne cevi prolaze malo pored, a ne kroz taj kanal, a kanal je činjenica da su bespravnom gradnjom pomeren je kanal i onda ima ona krivina koja pravi problem. Ja da podsjetim našu režiju, ako možemo da dobijemo RHMZS, to bi bilo lepo, ako ne, mi ćemo nastaviti priču. Imali smo tih još nekih vizija i planova, okretnica, kao što je industrijska zona... Evo ovako, kao što je u prošlom mandatu, glavne stvari su bile da krene izgradnja kanalizacije u naselju Ljubiše Lenković, krenula je, i da krene izgradnja doma zdravlja na Labudovom brdu, koga smo čekali 40 godina. Krenula je, evo počinje da izlazi iz zemlje. Bravo. Ja svaki dan prođem, bravo, pogledam kako napreduju radu i počeo je da izlazi iz zemlje. Da niče. I to sa zadovoljstvom svaki dan prođem, pogledam. Znači, za sledeći mandat nam je pored jezera izgradnja te nove industrijske zone, poslovno-komercijalne zone uz obilaznicu i Ibarsku magistralu. I tu radimo plan detaljne regulacije, znači to je prvo izrada plan detaljne regulacije, eksproprijacija zemljišta, izgradnja infrastrukture, to su državni poslovi, a onda dolaze investitori koji kreću da grade. Znači nema više onog vremena kad je država gradila fabrike, ali država mora da odradi svoj posao, a opština kao deo državnog aparata svoj deo posla, da se steknu uslovi, da se stvore uslovi, da neko dođe, uloži svoj novac, otvori nova radna mesta i zaposle se ljudi. Ta radna mesta, to je prioritet građana. To je glavni prioritet građana Rakovice, to nema šta. Nekad je bilo 25.000 srećnih radnika i još tri puta više srećnih članova njihovih porodica. Tako je. Pa je došlo do tog sunovrata. To je nesreća koja nas je zadesila, koja nas je dočekala.
pokušavamo da rešimo. Imamo nekog iz RHMZS. Dobar dan, Nedeljko, je tako? Dobar dan, nije Nedeljko, nego Slobodan Sovilj. Slobodane, to je... Dobar dan, Slobodane. Izvolite. Pa evo ovako, dakle, trenutno je na području Srbije pretežno sunčano vreme, temperatura je prema poslednjim merenjima izmerena u intervalu od 25 do 29 stepeni, u poslepodnevnim satima u brdsko-planinskim predelima uz lokalni razvoj oblačnosti bit će kratkotrajnih pljuskova praćenih grmljavinom, a maksimalna temperatura koju danas očekujemo u Srbiji od 30 do 35 stepeni. Slično vreme očekuje se i sutra, dakle, pretežno sunčano, toplo vreme, a onda u nedelju u većini mesta očekuje se prolazno na oblačenje i osveženje sa pljuskovima i grmljavinom. Baš nas briga za nedelju. Hvala, Slobodane. Hvala. Pozdravite mi sve u zavodu. Da li nas je Slobodan čuo? Mislim da jeste. U svakom slučaju divno je ovo bio kontakt. Evo kako funkcioniš, lepo funkcioniš. I ako niste tamo više, gospodine Kociću. Pa dobro, zavod je, zavod je za... mašinerija. Žao malo, ima je to jedan... slučaj neka nostalgica. Pa dobro, ja sam to tamo radio 16 godina pre dolaska na mesto predsjednika opštine Rakovica. Jeste to kontaktima? Kako... Pa svakako. Svakako, ja. Nekako se bliži kraj ovog našeg časkanja, ide i karneval, Ide dan otvorenog srca, idu svakakve manifestacije. Deči uskršnji baza, dani Rakovice, tako da ima dosta. Znači sad je manifestacija koja kreće Rakovičku letu, sledeća je dani Rakovice, prve dve nedelje oktobra. I svi ste pozvani, jer tačno. Da. Odakle god da ste došli, dobrodošli. Kako su vam tu kapacitete kad je hotelski smeštaj u pitanju Snežo? Pa što se tiče karnevala, malo smo prevazišli kapacitete Rakovice, ali tako, družimo se sa našim bratskim hotelama, Voždovcem i tako. Je se gradi neki novi hotel da, da u planu? Da, pa, opština nema u planu izgradnju hotela. Samo po sebi, ali... Time se opština ne bavi, pa ni grad, ni republika. Ne može, ja. Znači, pa... Naravno. Time se bave ljudi koji se bave hotelijerstvom. Pa to nije državni posao da gradi hotel. Da nam nikad neki tamo... Imalo je raznih ideja, ponuda, raspitivali su se ljudi, još nema niče konkretnog, ali već su, da kažemo, dva investitora izrazili želju da naprave u Rakovici hotel sa 5+ zvezdica, što mene raduje da nekom pada na pamet takva ideja, jer vidi znači da je Rakovica perspektivna. Kada se... Ne bi niko ulagao novac u nešto tako ako... Ne bi razmišljao da uloži novac u nešto tako ako ne vidi perspektivu. I kažemo, vizija Rakovice više nije industrijska Rakovica, to je da prošlo stane... Ne, vizija je da Rakovica bude pravi grad u gradu. Znači, u centru grada nešto lepo, na periferiji grada industrija. Bez industrije Rakovica sa ovim, da kažemo, stručnim kapacitetima, sa ovolikim brojem ljudi, sposobnih, dobrih majstora, inženjera, a Rakovici treba industrija. Nema perspektive bez toga. Ali industrija ne treba da bude u centru grada, nego na periferiji. Izmeštena tako, to je bila velika greška. To je glavna ideja. Pa nije to greška bila. Periferija Beograda je Rakovica. Tada bila velika, da. Nije bila ovoliko naseljena, krenula je industrializacija. Oko fabrika koje su u Rakovici nastale, širila su se naselja jer je ljudima odgovaralo da stanuju bliže svom radnom mestu. I tako su nastala naselja oko fabrika umjesto da fabrike budu na obodu naselja. Ovo je sad savjet za sve predsjednike opština drugih opština jeste da, ja ću zamoliti Vladana Kostića da održi jedan seminar kako... A ne. Pa evo kako pater ljudi kaže jao blago vam, a i nije jedina gospođa iz Pavlinule. Već se javljaju ljudi iz nekih drugih opština, pa boga mi i dalje malo, pa kažu blago vama, i kad niste tu, pominju vas, pa kažu pa nešto, blago nije, tebi, kad živiš tamo. Nije tako, ima ljudi koji stavljaju primedbe, mi se trudimo da sve primedbe čujemo, da... Ja se izvinjam, ovo je potpuno otvorena emisija, imali su šansu da se javi i jedni, drugi, treći, ako ih ima, pretežno su se ljudi javili koji su relativno zadovoljni ili super zadovoljni. Ja iskreno sumnjam da je ovo namešteno, ne moguće da se svi ovakvi. Časna reč, evo, stavljam ruku na plotnu, ako treba. Ne znam. Znaju naši gledalci, ako vi ne znate, potpuno otvoreno, demokratski, u tom smislu, ne postoji otvoreno. Jer meni na mailu uglavnom stižu pritužbe, tako da mi je prosto... Luka me uhvati kad vidim, radiš toliko i opet nezadovoljni, pa, ali...
Ima i zadovoljni, kao što smo čuli. Opet se tešim time što ljudi ranije nisu toliko ni tražili, nego sad vide da se radi, pa daj, ajde i meni, ajde i meni. I to je logično, legitimno. Hvala puno, sad će vesti, moramo i zbog BN televizije da budemo tačni. Gospodine Kostiću, mnogo mi je drago da smo se družili. I meni. I nadam se ćemo se ponovo družiti. Dođite na trku. Doću na trku, ali ko me pustite da odem gore, napravim še jedan kadar sa krova. Šalim se. Idu vesti, onda stižu klinci, neki novi klinci, vidjet ćete koji i vidjet ćete s kojim razlikom, ali da su talentovani, sigurno jesu.